Divno. Namerno smo počeli ovako naš naredni razgovor, zapravo ovakvim uvodom. Bojana Dadić i Neda Aleksić su sa nama i kada su kretale, hajde da kažemo, u projekat edukacije, može se reći, roditelja i na koji način da u svoje deci pobude ono najlepše i najbolje osjećanja kroz klasičnu muziku, pokušali smo da pomognemo, a dakle one su sad već realizovale jedan deo te ideje. Pre svega, dobrodošle. Hvala. I podelite sa nama utiske kako izgledaju ta nedeljna prepodneva u samom centru grada. Pa, počinjemo u 10 ujutru sa mlađom grupom koja nam je do prohodavanja. Koncert traje sat vremena, napravimo malu pauzu i od 11:30 krećemo sa drugom grupom koje su deca posle prohodavanja. Šta se i u kom vremenskom, dakle, intervalu dešava u okviru tih radionica ili kako već je to sad koncipirano? Mi volimo da kažemo ipak da su koncerti jer ne želimo da izgubimo tu formu koncerta, koja podrazumeva zapravo uživo izvođenje muzike, tako da negde je spoj koncerta i radionice. Za početak sviramo muziku, oni se navikavaju malo i na prostor, prošetaju do instrumenta jednog i drugog, vide kako to izgleda. Onda im dajemo male aktivnosti koje prate muziku, ništa komplikovano, samo prosto da doživljaj bude kompletniji. I onda za kraj ih pozivamo da opet priđu instrumentima, ali da ovaj put mogu i oni nešto da, uslovno rečeno, odsviraju, da proizvedu zvuk. Bojana, kako reaguju najmlađi, ono što vi možete da vidite i, dakle, tokom tih nekoliko sati? Predivni su, zaista. Prvo, sam taj ulazak, oduševljenje, iznenađenje, prilazi instrumentima, sve ih zanima. Mislim da pravo su ulazak, krenu na kutiju sa zvečkama i igračkama, to ih verovatno privuče zbog boja. Pažljivo slušaju, pa onda kad im damo instrumentiće, onda se oni tu već zabavljaju, oni uredno učestvuju, ozbiljni su svirači. Aha, dakle oni vam pomažu? Da, da, oni nam pomažu. Imamo te aktivnosti, imamo pljeskanje, zveckanje. U principu prvo im objasnimo šta bi trebali da rade sa decom, pa ko može, on se priključi. Šta kažu roditelji, šta su znali i šta ste im vi otkrili kada je u pitanju klasična muzika? Roditeljima se jako sviđa što mi zapravo držimo koncert i što jako mala deca, to jest bebe, dolaze na svoj prvi ozbiljan koncert. Iako mi sviramo i klasiku, sviramo i neki Disneyće, obrade još nekih pesama, znači nije toliko preozbiljno, tako da su svi oduševljeni. Da. Mi smo i u prethodnom razgovoru, kada ste bili pre par meseci ovdje u studiju emisije za Beograd, pomenuli blagodeti klasične muzike za najmlađe, za bebe, za nešto veće mališane, ali moramo da ponovimo, Nedo, zbog toga što ljudi će dolaziti svakako na taj način da čuju vaše koncerte i dovešće tako svoju decu. Dakle, šta je ono što slušanje klasične muzike najbolje pruža deci? Kada gledamo sa te neke neurološke strane gledišta, po istraživanjima razvijaju im se kognitivne sposobnosti, jača se neuronska mreža koja podstiče razvoj jezičkih veština i deluje prosto na ceo centralni nervni sistem na oslobađanje dopamina, koji opet posle utiče na oslobađanje drugih hormona koji su zaduženi za osjećaj i euforije i sreće i prosto sve ono što i mi negde svi osjećamo kad slušamo muziku. Tako da, što se tiče sa medicinske strane gledišta, sad meni je jako interesantan i taj socijalni moment gde se oni druže međusobno, gde se upoznaju i kako razmenjuju iskustva jedni sa drugima. Tako da je to stvarno jedno kompletno iskustvo gde uživaju i deca i roditelji. Kako je krenula čitava ova priča? Kako ste došli na ideju da na ovakav način plasirate klasičnu muziku? Pa negde kroz rad. Prosto kad smo krenuli sa radom u školi, trudili smo se da otkrijemo šta je to što utiče zapravo, da li će se deca baviti time, da li neće, zašto deca odustaju od muzičke škole, iz kakve sredine dolaze, čime su izloženi do kretanja u školu, u muzičku školu, pa i kasnije. I shvatili smo da veliku ulogu igraju mediji, da su dosta izloženi tome, razvoj tehnologije, tempo života danas roditelja koji puno zaista rade.
I shvatili smo, krenuli smo tako nekako unazad, da kažem, prvo radili smo sa predškolcima i onda smo sve tako išli sukcesivno ka sve nižem uzrastu i shvatili da zapravo od samog rođenja dete stiče određene navike i prosto od samog početka gradi neki svoj ukus. A roditelji mogu da pomognu značajno? Apsolutno, pa roditelji su tu najveći, najvažniji činilac zapravo, jer dete nosi uvek ono iz kuće najviše. Bilo koja druga izloženost ne može bude toliko jaka. Da, toliko dominantna. Da. Bojana, da pozovemo roditelje, 25. je naredni koncert, ili tako? Jeste, u galeriji Artget, 25. oktobar, znači od 10 je prva grupa do prohodavanja, od pola 12 nakon prohodavanja. I svaki druge nedelje u toj galeriji držimo koncert. Ona se nalazi na Trgu Republike, je li tako? Da, Knez Mihajlova 6 i to je to, na prvom spratu. Hvala vam puno, hvala što brinite o najmlađima, o njihovim roditeljima i što plasirate klasičnu muziku na ovakav način i nadam se, a već vidimo sad da se efekti ostvaruju. Hvala tebi.